Pusti vas dvoje. Ja sam malo iznerviran, iskreno. Ju? Meni je top. Recite mi šta se dogodilo. Hoćeš ti ili ja? Pa uvijek ćeš ti. Da. Pa ništa, dogodilo se to da ja više nemam sajista strpljenja da glumim nečiju loptu ili taj futbol, brate, dupli pas, ne može Jelena, može Jelena, Jelena ide tamo, Jelena ide vamo. Zaista došlo, prekardašilo mi je više da mu ćutim i da više budem na neki način osoba koju će, sa kojom će on da odlučuje da li će da radi ovo i da li će da radi ono. Kao što sam presekla vezano sa Minom, tako sam presekla vezano sad sa ovim i zaista ne želim ni da učestvujem u tako tim u ovom šou i to je to. A iznerviralo me to što je danas, ne pitavši me uopšte, ne prilazivši mi uopšte da možda odradimo zadatak,